Imam to zadovoljstvo da pozdravim učenike i profesorke, koordinatorke srednje škole Metodi Mitevski Brico, tako iz Delčeva i Severne Makedonije. Biće naši gosti narednih dana. Nadamo se da ćemo im uzvratiti gostoprimstvo koje su oni nama, odnosno učenicima i profesorkama naše škole tokom boravka kod njih pružili. Naši učenici i profesorke su prepuni utisaka, izuzetno su se prijatno osjećali u vašem mestu, tako da se nadamo da ćemo i mi biti dobri domaćini kao što ste vi bili. Ima neke simbolike što vas na današnji dan, 9. maj, koji je dan pobede nad fašizmom, dan Evrope, dočekujemo. To su vrednosti koje neguje ovaj projekat, druženje, tolerancija, razumevanje, tako da se nadam da ćemo i mi doprimati boljem i razumevanju među narodima i na Zapadnom Balkanu. Svesni smo šta se dešava i današnje vreme u Evropi, nešto što se rekao kod nas nadao da može da se desi. Tako da se nadamo da će ovaj projekat i ovo naše druženje doprineti boljem i životu i u budućnosti izroditi nove prijateljstva koje će ostati trajne. Hvala vam još jednom, želim vam ugodan boravak u našem gradu, u našoj školi. Potrudit ćemo se da vam pokažemo i lepote Pirota i ono što je karakteristično za naš grad. Dozvolite mi da vam u ime kompanije Tigar AD, sa kojom naša škola sarađuje, uručim vam samo u početku jedne skromne poklone.